Karlo je došao prespavati kod mene. Ja sam Karla sestrična i sad je 2 ujutro i idemo vidjeti šta Karlo radi. On je inače... On je inače lud čovjek i meni nije lako s njim. On me žicira nekad i dosadan je nekad, ona mi to mora reći to. I idemo vidjeti. Karlo jebem ti. To je. Šta to radiš? Gledam tu gole tete, šta misliš, šta radim da niksam? Sram te bilo, budem te rekla mami. Mami ćeš mi reći, ili reći ja tebe mami tu što me slis. Šta radiš ti? Ti to mene snimaš? Da, snijam te, imaš nešto protiv. Aj, gledam tu. Ne gledam nek mikrofon, šta ovo sad? Hajde, what did you first of power? Ma neću. Spavek, nije to za tebe. Nije to za tebe. Pa nije to ni za tebe. Aj, vozi. Uviš kako imam dobro mikseti. To je za mene budalo, ne za tebe. Aj, vozi, moram mikset. Jesi lud čovjek je bote, ne? Baš ti dobro ide. DJ Kar. Aj, vozi. Karlo. Šta je? Haj spavat, kasno. 2 ujutro je. Dobro. Ajde. Kak se poslušan? Ajmo spavat. Ajmo. Evo ti pešanca. Ne vidi se. Jes Karlo. Ti još jedan. Alo, momak. Jebati, ne vidi se. Aj, pusti me sad. Neću. Karlo. Alo, momak. Šta si mi napipala u šance? Nemoj više s njim. Ozbiljno ti kažem, nemoj više snimat. Čuješ ti, pa prestani sa snimanjem, gotovo video.